Mi ćemo pažljivo da analiziramo sve inpute koji utiču na poslovanje javnih preduzeća i na pravljenje programa. I to jesu cene energenata, naravno, kao ulazni parametri za pravljenje programa nekog javnog preduzeća, na primjer cena gasa, bez nje ne možete da kalkulište kako ćete to plano da projektujete za 2022. godinu. Cena građevinskih materijala takođe i cena struje, politika plata, to su neki ulazni parametri koji vam određuju rashode. Da bi pokrili budžet javnog preduzeća za 2022. godinu ili za bilo koju godinu, morate da imate i prihode, znači analizirate obim komunalnih usluga i cene. Pored toga mi ćemo voditi računa o strogoj štednji, ako imate manje gubitke vode, onda ćete imati veći prihod, da tako kažem. Dakle, moramo i na to da vodimo računa o tim rashodima i o štednji. Kao što ste čuli, planiramo da pravimo solarne energane i na crpnoj stanici Berilovac i na regionalnoj deponiji, da bi smanjili troškove za struju. I kada sve to budemo sagledali dovoljno precizno, onda ćemo znati da li ćemo i koliko povećavati cene komunalnih usluga i u kom preduzeću koliko. Ja uvek volim da ljudima kažem otvoreno, nego da nešto stavljamo po strani, a da to dođe na naplatu u kasnim godinama. Dakle, vodili smo računa i proteklih godina o cenovnoj politici i pomalo povećavali cene, da bi možda sledeće godine, tamo sledeće, takođe pomalo povećali, a ne da stojimo u mestu i onda tamo četvrte, pete godine kažemo, sad moramo da povećamo cene 20-30% i ne znam koliko. Dakle, vrlo pažljivo ćemo sagledati sve prihode, sve rashode, sve mogućnosti za štednju, šta želimo od investicije i koji objem investicije želimo, i onda ćemo videti da li je potrebno i u kom procentu da povećamo cene komunalnih usluga. Do nekog blagog povećanja u toplani će morati da dođe, verovatno do neke male korekcije cena i u vodovodu će doći, ali ja mislim da je rano da pričamo o tome koliki je taj nivo povećanja cene komunalnih usluga.